Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i ja večeras imam jednu sjajnu gošću. Ona je autor 15 sjajnih knjiga, a ja ću večeras predstaviti jednu koja je na mene ostavila snažan utisak. Evo, imam je sada u rukama i gurnula me u nevrovatnu introspekciju. Ovo je priča o dostojanstvu, o lepoti, o ženskom viteštvu. Moja gošća večeras je gospodja Dragoslava Koprivica, novinar, politikolog i pisac. I večeras ćemo razgovarati o delu koje se zove Knjeginja od starog vlaha. Zapravo ovo je priča o ravnogorkama Dušici i Ružici i Borisavljević. Ili Ružici i Dušici i Borisavljević, možda je tako ispravilnije. Dobroveče, dobro mi došli i hvala vam što ste došli. Dobroveče, bolje vas našla i hvala što ste me pozvali. Evo, ja moram na početku da kažem da sam ja ovu knjigu dobila od gospodina Miloslava Samvrđića, publiciste i vlasnika izavačke kuće Pogledi. On je napisao i sjajan tekst i osvrt na vašu knjigu, ali i tekst o Ružici. Pa, evo, za početak, zašto se tako malo zna o porodici, o Vitoškoj porodici Borisavljevića? Pa, ta porodica Borisavljević i konkretno sestre dve, Dušica i Ružica, su potpuno, kao i mnoge druge naše heroine potpuno ostale van svesti i znanja našeg naroda. Nažalost, jer su, jer mislim da smo o, srpski narod prosto, mislim da je prošao jednu veliku, debelu, poluvekovnu brozovsku indoktrinaciju kada sve ono što je bilo izrazito srpsko, rodoljubivo i nacionalno, bilo je potisnuto iz znanja, iz naše svesti. Tim pre, ako uzmete i konkretno moju nakinju, koja je između ostalog bila i ravnogorka i štićenica Draže Mihajlovića, taj period brozovske poluvekovne indoktrinacije ostavio teške posledice i doživali smo tu jednu stravičnu manipulaciju, indoktrinaciju koja se kretala u svim domenima. Samo preko sto filmova, uzmite samo taj srpski Hollywood, preko sto filmova Veljka Bulajića snimljeno je gde su se zapravo, gde je pokušavala da se matrica, ustaška matrica prebaci na četnički pokret, četnike, i Draža Mihajlović i tako dalje. Znači u svim oblastima, u svim domenima i zaista nije nije neobično, nije neobično da su potpuno uh, takve ličnosti, takvi Srbi, takvi srpski heroji potpuno van znanja uh, našeg naroda. I ja sama isto ovaj Ja pripadam toj generaciji koja je mahala zastavicama na sletovima mladosti, nosila štafete i tako dalje, ali sam doživjela jednu vrstu katarze uz pomoć, naravno, knjiga, lektire. Kretala sam se sa svetom, znam kako svet funkcioniše, upoznala sam mnoge, imala sam mnoge dobre učitelje, ovaj, i koji su mi zaista pomogli, a konkretno rad na ovoj knjizi i takođe i na prethodnoj knjizi Olgi Luković-Bijanović, gde sam se ja u neku ruku prepoznala s obzirom na tu katarzu koju sam doživala, jel, ovaj... I ja sam dete iz vojne porodice, otac mi je partizan, stri četnik i tako dalje, ali ovaj, e, e, zapravo tu neku katarsa sam kad sam razumela kakva manipulacija je na srpskim narodom izvršeno tako da nije ovaj uopšte neobično što su takve takve ličnosti takvi Srbi ovaj potpuno ostali nepoznati Srbima ali ovaj mislim da su oni e, I to je neka vrsta i ličnog duga koji sam osetila kada sam ovaj, počela da pišem ovu knjigu. Ličnog duga prema ličnostima kao što su bili ovaj, sestre Dušice Ružica Borisavljević. Uh, I sama nisam ni znala za njih, ali radeći na prethodnoj knjizi Olgi Luković Pjanović, ja sam saznala za Ružicu Borisavljev, što je moglo biti predno, šta je znam, sedam, osam godina, ako ne i više i ovaj jel su one bila Ružica Borisavljević koja je između ostalog bila i filolog i bavila se poreklom srpskog naroda i srpskog jezika i ona je naučno sarađivala sa Olgom Luković Pjanović obe živeću u emigraciji naučno su sarađivala i dopunjavala se ovaj u, u, toj priči o srpskom jeziku i srpskom narodu tako da sam tako za nju saznala i moje prvo bitna namera je bila da napišem jednu knjigu o Ruž Borisa Avljić kao filolog. Da, ona je govorila četiri jezika, je li tako? Ona je govorila četiri daživa jezika, aktivna. Ali kada sam ja uspala da dobijem jednu ličnu arhivu, iz Švajcarske, njenu prepisku, njeno ona je istovremeno bila i novinar, a bila je po svemu ono što je bilo u životu, ona je bila nije bila samo svedok istorije 20. veka, ona je i stvarala sa svim onim što je bila, znate. Ovaj i ovaj, i kad sam zavirala u njenu ličnost, kad sam ja sam bila impresionirana i šokirana o njenim načinom borbe i u ratu i u miru koliko je bdela i koliko se borila za srpski narod da ne bi zalutao u bespuće. Da, mi čitaoci ništa manje nismo šokirani. Vi, vi ste pročitali a, naravno. Da, ja sam zahvaljujući ovoj knjizi zapravo čula za Ružicu Borisavljević, a vi ste po sobstvenom priznanju pre deset godina tako, tako tek čuli. Tako, tako, Ali, tako kad je. Kad govorite o to ličnoj arhivi, to su autentične Autentična, njene prepiske. Autentična, da, da. Ona je, pošto je ona 1945. kad je emigrirala u Italiju sa njenom sestrom, prevodeći ranjenike i povlačenje. To je bilo u stvari povlačenje Jugoslovenske vojske u otačbini koje je išlo preko Bosne ka Slovenije, tamo ka Italiji. I posle toga one su prešle, emigrirale pod naletom komunista i tih, kako da kažem crnokošuljaša koji su urnisali i njihovu porodicu i tako dalje, prebegle su u Italiju. Tako da je provela tri decenije u Rimu od 45. a posle te tre decenije prešla je u Lozanu, Švajcarsku, gde su takođe bile tri decenije. Ukupno šest decenija od u emigraciji. Tamo je i umrla 2008. godine u Lozani sa izričitom željom i sa izričitom odlukom da tih šest decenije koliko je provjelo emigraciji se apsolutno ne vraća u svoju otačbinu dok se njena otačbina ne oslobodi tri velika zla koje su za nju bili komunizam, fašizam, cionizam a tek kad je to se nije dogodilo, tako da se nije ni pojavljivala to vreme u svom rodnom priboju, ali je izrečito želela da bude sahranjena u priboju porodičnoj grobnici i 2008. kad je primenu, preminula, uz pomoć pokojnog književnika Antonija Đurića, uz njegovu veliku pomoć možli su prebačene u kosti i ona sad počiva u priboju, gde sam sad bila nedavno ovaj, išla da, po... da... da. Pokušavali su oni nju da vrate da više puta u Srbiju, Jeste, pa su uslali... Jeste, ona je bila svoj vreme da... i pod prismotrom, prismotrom, svoje... mozne, udbe, ne znam mm -hmm. kako to da nazovem i to, ali nikad nisu uspeli da saznaju, saznaju ovaj, tačno njenu adresu adresu. Iako je u Rimu, gde je bila tri decenije, dogodio se jedan incident, ona je, ona je otkačio se lift sa četvrtog sprata u kome ona bila i ovaj lift je pao i ona je tada polomila i kičmu i tako dalje. Sad ne znam da li to može se pripiše nekoj Pa, pa u Dbačkoj poteri za, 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 ovaj, za <laughs> da. njom ili tako dalje, ali, ali ovaj, zaista ovaj, ne, ne znam. Mada je to vreme bilo kada je ozna Udba, kako ću već to da nazovem, bila izuzetno aktivna kad je u pitanju naša srpska emigracija. Jel' ona je bila apostolka A, srpske emigracije. Ne, mi, mi smo tada znali za jugoslovensku emigraciju, znate. Ona je, I ona je zbrinjavala, pomagala ljude, ne znam, na hiljadu načina. To je zapravo bila, čini mi se, njena glavna misija da pomaže srbima emigraciji. Tako je. je. Mislim koji su se javljali, koji su dolazili tako, u Italiju, u Švajcarsku, ona je njima tako je. Međutim, koliko je, je ona zastupala, meni je fascinantno koliko je zastupala interese Srba 99. kada je bilo bombardovanje da su i Amerikanci proglasili no da, za američku i opasno, bezbednost da, za američku. i za zabranjenje odlazak u SAD ovaj kao opasno je po američku bezbednost jer ona je bila znate kako ovaj ona je bila jedna a, srpkinja, viteškinja srećana umna hrabra, jedne izuzetne moralne i fizičke lepote i svojom nekom umešnošću, svojim umom, svojim rodoljubljom uspevala je da otvori mnoga vrata i u Italiji, u Švajcarskoj, Ovaj, i da preko otvorenih tih vrata, da li vatikanskih, gde je došla do, do, tih, do silne dokumentacije iz vatikanskih podruma koje se odnose na istoriju srpskog naroda, da li preko raznih ministarstava gde je bila pa i tako dalje. Pa princa koji do, je bio da, lud za njo. I to je sve zasmetalo, <laughs> da. naravno. Ovaj... Da, to je neoprostivo imati fizičku i duhovnu lepotu, to je previše svega. Da, Jer da. Ili to nekako neće da oproste? Previše svega, ali ja, ja zapravo mislim da su prave srpkinje, Absolutno. prave sabinjanke, prave amazonke, prave tračanke, kako da vam kažem, ovaj, zapravo bile to sve, sve to što je, čega je bila ružica oličenje. Ja ne znam da li može sad ovo da se vidi, da li kolege mogu da približe. Ja sam se oduševila kad sam pogledala njene fotografije, pomislila sam da je Eva Gardner u jednom momentu, a onda shvatim da ona aristokratskije čak držanje imaju od Ave Gardner. Kao one zlatni Hollywood uh, 50-ih. One da jesu dobe. bile iz jedne knježevske. Dve najuticanije da, knježevske da su... u starom vlahu, to u Raškoj, to, starom da, to je, kraju. To je prostor starog rasa u stvari. Tako je. Ja tako je. Da, tako je kažemo, bile gledalci... su porodice mm -hmm. Borisavljević i Rašković. I po njihovom rodoslovu još od cara Dušana i tako dalje, oni jesu bili veliki knježevi tog kraja i zaista jeste. Njima je Karadžar ostavio lično svoje oružje, ali tako, tako porodici Borisavljević. Tako je, Savljević, tako ja, je divno ste ti, na, baš ste dobro pročitali knjigu. A samo <laughs> da, vam ispričam, da vam ispričam, ovaj, to me vezuje za eto, to ovaj, plemstvo i za to elitno i zaista ono što ja mislim da jeste imanentno pravom DNK srpskom rodu. Kad je Olga Luković-Pijanović radeći svoj naučni rad u Francuskoj gde je doktorirala na Sorboni i tako dalje, i jedan poznati francuski naučnik je pitao gospođa Olga, kako je moguće to da u Srbiji nema plemića? Znate što je bio Olgen odgovor? Da su svi Srbi plemići. Da su svi Srbi plemići. <laughs> pa to je sjajno. To je sjajno. I, ali iz porodice Rašković je Vuka Lajtović. Tako čuveni. je, Vuka Lajtović, da. čuveni pravi vitez, divan, pravi srben dušicu. da iz rgveda. Da, da. Za... I spa... Ispa... vi o tome i pišete koji je spasao dušicu i njenog oca Tako. Mihajla Borisavljevića. E, zato što tako su je. tako komodisti htjeli u tom trenutku da ih tako e, je. To je bilo streljali. vreme da. Ovaj, mobilizacije kada su uh, partizani komunisti došli u priboj mm -hmm. i tako dalje, vreme velike mobilizacije i onda su porodice Borosavljević odigrale veliku ulogu u smislu uh toga što je govorila istinu ko su zapravo komunisti i ko su zapravo partizani ništa oni tu nisu negirali da je u partizanima bilo i Srba koji su pošli za svojim idealima i tako dalje i како ali kako ona kaže da da je sve to bila A, š, a, kako je ona osjećala komunizam koji zapravo to bio i jeste, da je komunizam zapravo a, jedna, kako je ona to govorila, ave, da ćemo mi pronaći u tome istinu ili nećemo na svakome od nas da prosudi, a, da je komunizam zapravo bio jedna jevrajska poluga da bi se dočepali svetske vlasti a i da je taj srpski komunizam uh, bio jedna poluga za promenu istorije uh, na Balkanskom poluostrvu i promenu, uh, i promenu istorije srpskog naroda, a da je ta priča još krenula uh, uh, krenula još od tamo renesanse od, ca, od, carsko, od cezarsko-papskog trećeg Rima iz vremena renesanse, kada su istoričari, političari, katolički, na čelu sa katoličkim sveštenikom Manijem Vidbergom, zapravo falsifikovali, falsifikovali istoriju Balkana i srpskog naroda, Prisvojili su, prisvojili su kompletnu srpsku istoriju, našu mitologiju, našu heraldiku u cilju opravdanja tih imperialne ideologije koje vodio papsko-cezarski Treći pokriče, Rim, da. a što se kasnije nastavilo i dobilo svoj kontinuitet u, u jednoj transatlantskoj imperijalnoj ideologiji ne ne... važeći do dan danas. I to je zapravo neka istina. A da je zapravo sve to sprega neka, kako je ona govorila, masonsko-čifutska, da o kojoj jako da. mali broj ljudi zna o perfidnosti te sprege, jel' tako, u cilju dokopavanja svetske vlasti i svega ovog što je. Pa dobro, to samo potvrđuje aksijom, ja bih rekla, nepobitnu činjenicu da su jevreji u svim porama. Duštva. Pa, očigledno da jeste. Znate kako, kako je Rušice govorila da su oni tom nekom pričom o progonu svom, šta je znam, bacali, sad citiram Ružicu, bacali glupom zapadu prašinu u oči preko medija, jel, a drže monopol nad svim medijima i tada i pre vek i, i dan danas, jel tako, bacali prašinu, a da je u stvari, ovaj, I, i da je jako malo ljudi o tome zna, o toj sprezi, a da sve to može da ima u budućnosti i danas katastrofalne posledice, a ne znam kako drugačije da objasnimo dan danas kad gledamo taj genocid i u gazi i ovo što se događa, znate Upravo, kako. Upravo, zato kažem, danas to ima, to je aktuelno, ta priča, ja. ta priča i ono što je Dušica ostavila kao poruku srpskom narodu, to ću na kraju pročitati, da. jeste nešto na čime zaista I treba da se zamislimo. I da dodam još nešto, Tino, izvinjavam se, ali čini mi se vrlo važno. Uh -huh. I ovaj, poznat je taj fenomen, svi znamo za taj fenomen antisemitizam. A Ružica je govorila i pisala o tome da zapravo fenomen koji kao kuga kruži svetom, istinski taj fenomen zapravo bi bio antisrbizam. To sam da. Antisrbizam zapravo. Jer Srbi su, dočekaj, ona došla kao i Olga, Srbi su zapravo pra i prasloveni, Srbi, pra-Sloveniji su zapravo stablo iz koga su nicali ovaj, drugi narodi i tako dalje i tako dalje, a da je ovaj taj Zapad, koji je svoje vremeno, još pre dva veka, imao debeli kompleks neke konverzije, kako da vam kažem, ovaj, znajući, bar oni koji vuku konce na planeti zemlji, zapravo znaju istinu. Mm. Koje... I na kraju će se ipak ispostaviti da su Srbi najstariji narod i da je srpski jezik najstariji jezik, čime su se bavile Olga i ružica Ove, i na kraju postoji pismo mnogi sjajno. Mnogi su skloni, sad znate, da, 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 ovaj, da ironišu sa tim da su Srbi narod najstariji i sa tom orginom studijom i sa ružicinim filološkim radom i tako dalje, ali one nisu tvrdile da su Srbi narod najstariji. To će je istati jednog vizantinskog mm -hmm. istoričara, mm -hmm. Halko Kondila, koga je uzela taj citet je uzela Olga za naslov svoje knjige, ali ono što su one dokazale, u njihovoj da. nauci bar su dokazale 5000 godina starosti srpskog jezika. Isto toliko srpskog opanka. Ako vi uzmete jezik koji je zapravo zapisničar pra vremena i on je primarni istorijski izvor, primarni istorijski izvor, šta je u stvari jedan narod? Jedan narod je jezik kojim on govori. Narod se ne određuje prema veroispovesti ili ovom, nego koju, prema jeziku koji govori. Znači, kao primorni istorijski jezik, ako vi dokažete 5000 godina starosti srpskog jezika, to isto nešto znači. Znači da, ne znam da smo bili najstariji, ali da smo bili blizu iskona, u svakom slučaju, jeste dokaz. A plus i njihov taj filološki rad i ružicin i olgen je, je meni impresivan u tom smislu što vi uopšte ne morate biti filolog, uh, lingvista, da bi razumeli to što znači, su oni da. rekli. Svakom svako srpsko čobanče zna da je reč nana koja je zapisana u vedama, da je to stara srpska reč. Svako čobanče zna da je dika, da nije grčka reč, nego da je stara iskonska reč. Svaki Pristojno obrazovan čovek čovak zna, čovak znači da je more koji se zove prevlaka, kojim je u 5. veku pre Hrista persijski crk serks, prevozio vojsku. Prevlaka znači da je to srpska reč. Tako da, ovaj, eto... Ali zbog ovaj, antisrbizma, kako ste rekli, mi ne možemo da dođemo nikako... Da, ovakve, ovakve priče, ovakve teze ne mogu da dođu do izražaja. Ali kako se antisemitizam toliko odomaćio onda u čitavom svetu i... Prosto to živi i dalje i svi smatraju taj narod žrtvom, a u stvari ako gledamo širu sliku, mi smo u poziciji mi, žrtve. Tako je. Mi smo, ono što nema sumnje, da smo duboko stradalni narod, da smo duboko zavetni narod i da smo duboko narod sa misijom. Uh, Ja sam u to ubeđena, to je pomalo i ono što je ovaj, i Tesla govorio i tako dalje. U svakom slučaju mislim da ćemo biti u nekoj misiji stvaranja neke, ako se budemo kretali rekom tog dubokog ljudskog pamćenja, mislim da ćemo biti zaista inicijatori stvaranja neke nove paradigme koje će ići tom rekom dubokog ljudskog pamćenja i ovaj i mislim da bi onda stvarno mogli prvo naravno pretpostavka je da prvo sami Srbi saznaju kosu mislim da je tragedija velika što sami Srbi ne znaju kosu Da, kad ne znate dakle dolazite, da. teško da ćete znaći Da, a Srbi su irati. zaista civilizacijski narod i kako je govorio Wolfgang Goethe, koji je bio zaljubljenik u srpski jezik i koji je došao do istine da bi srpski jezik lako mogao da bude materni jezik ljudskog roda. On je do toga došao, borio se zdušno da uvede i srpski jezik u nemačkoj škole i tako dalje. Pa i Lajbnica, hajde da pomenemo. I Lajbnic, služiški srbin, srbin da. poslednje rudita 17. veka i tako dalje, mnogi. Imali su i to, i svesti, i znanje I poruke koje namerčebali Tako je, tako je Ali znate zna da zašto se Zašto je ova gračevita borba Da Srbi ne saznaju ko su i, I zašto mi već toliko dva veka i više Živamo tu lažnu istoriju Zato što e, naša istorija to je o tome Gete jako puno pisao, ima jednu kreativnu snagu, prava istorija, kreativnu snagu i kad je, o, kada istorija ima kreativnost, ona vas vuče napred. Ako vi znate prošlost, pravu prošlost, vi lako možete da se borite za vašu sadašnju i za vašu budućnost. Jer ako ne znate tu prošlost, kao što je mi ne znamo, onda ste uvek žrtva, što bi se reklo, ad homen i memorijam, uvek živimo to, krivotvore vam i buduće vreme i budućnost. Da, mi smo indoktrinisani, ja u recu moja generacija, mi smo u školi učili dakle jednu istoriju i onda ovo drugo nam je pričano kao alternativna. Nije to alternativna istorija, to je istorija koji mi nismo za koju mi nismo smeli da znamo. I evo ja naravno posle kroz godine i kroz studije i evo i sada i ova knjiga je prilog tome saznajemo nekim divnim ljudima. Tako I kako su rekli, ovi komunistički egzekutori čime ste omađili narod, kako su rekli Mihailu Borisavljeviću i Ružici Uh, oni su rekli pa mi uvek govorimo istinu o narodu, omađjali su se istinom. Da, I sa onda... istinom zapravo. Jel videli ste ona je pisala i letke isprečavala tu mobilizaciju, cela porodica i govorila ukaziva. Mislim da su širili, ukazivo... stvari, tu ideju srpcu čuvali su srpstvo To je tako bila da ja mislim tako. najzdravija propaganda koju možete da imate je da širite srpstvo Apsolutno. U <laughs> Apsolutno. Jel stvarno ogromna je bila manipulacija mm -hmm. za vreme drugog svetskog rata. Ogromna manipulacija i došli smo u situaciju da naš narod pre poveruje tom nekom navodno bravaru, ne znam ko je bio, mislim na tu brozovsku, Mi ne znam ne, zapravo kome nema je nema da o kome bi reč, da pre poveruju njemu nego jednom rodoljubu kakav je bio Dragoljub Mihajlović. Znate, Dragoljub Mihajlović je najveći i najoklevetaniji Srbin novoga doba. A u njemu nije bilo ničega spornog. U njemu je bilo sve svetlo i čisto. E, Oličen je bio najuzvišenijih vrlina i, i, i rodoljublja. A nažalost, njegova istorijska uloga događala se u najmanje viteškom periodu srpske istorije, koja je samo bila kontinuitet jedne duge epske srpske istorije i tako dalje. Pa i njegovo stradanje. I njegovo strašno, stradanje. Da. Ja lično mislim da bez da Srbi da bi napravili makar jedan najgromni korak napred, mora se moraju postići, moraju ići za nekom moralnom obnovom, svojom moralnom obnovom i pre i zaista tom svom kosovskom zavetu dodati i Ravnogorski zavet. To je neodvojivo. Je tako? Neodvojivo. Vi ste nju nazvali Ružicu, u stvari kosovkom devojkom? Pa bila je kosovka devojka ili je šta je uradila iza za te ranjenike i kad su prve, ovaj, vodili povlačenje, to je tako zvan. A Golgota, mi ništa da. Srbi ne znaju o toj takozvanoj bosanskoj golgoti, vremenu smrti, da ne kažem vremenu smrti, jer me to podsjeća onda na ovaj Dobricu Ćosića. <laughs> a Dobrica Ćosić <laughs> da. koji je odigrao takvu jednu katastrofalnu ulogu u tom jastrbarskom pokretu pa, <laughs> To je taj odnosno odred partizanski koji je zapravo i ubio uh -huh. ovog malog svetolika Borisavljevića. Uh, brata, brata njihovog i to. Ali ta bosanska golgota, to je stvarno bilo jezivo. Mi jako malo o tome znamo, znate, jel? a znamo uglavnom ono što nam da je servirao veliko, taj srpski holiv preko Veljka Bulajića. Da, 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 da. Da, i, da. i, pokušavali su jednostavno tu matricu koja je bila vezana za Ustaše, mm -hmm. apsolutno prenesu na četnički pokret Draže Mihajlovića. Mislim, to je bio cilj. Da, da. Jel? Tako da, ali to će teško ići, Tina. Mislim da će teško ići. Ja ovo šta je, znam, videli ste i ovaj, bio je sad pomen predlog ovaj, da šapića gradonačelnika da se jeste, prebaci. Videli ste dajde. već reakciju i tako. I da se izmesti da. Tito, ukoliko je tamo. Da, ukoliko iskuće, je tamo. Da. Dobro, evo filmovi Miloslava Samarđića recimo su nešto što je prekinulo to čutanje o četnicima i predstavljanje četnika u negativnom kontekstu. Ovo su prvi filmovi gde da se oni predstavljaju zapravo ne bih ja rekla ni pozitivno, nego onako kako je jednostavno bilo. I ta priča o izdaji koji je i Ružicu, koja je i Ružicu, koja i Ružicu bolala lično. Kako uh, da ne, kako da, reči, kako mi, da ne, i to saznanje i takođe. šta su radili i taj Moša Pijade koji je bio neka siva eminencija, mm -hmm. Brozova, ovaj, jel? I jevrej i jevren, plus jevren i tako dalje, i džilas i svi, svi ti masakri koji su učinjeni i pasja groblja u Crne Gore. Znaju. Ljudi ne znaju to. Ljudi ne... Ali ipak su se plašili, recimo, Vuka Kalajtovića, komandanta Mileševskog korpusa Jugoslovenske vojske u Otađenini. Ipak Jelo... njegova reč imala težinu. Ako pa imala težinu zato što ovaj... je njegova reč bila postojena, dosledna, zato što je bio pravi vitez. Vitez bio jedan elitni, elitni oficir, kako da kažem, zaista i elitni vitez i ovaj, naravno da su ga se plašili ili kao što ste videli uskočio u pomoć i tako dalje ovaj, u Prijepolju kad je bila ta bitka, da bi to kasnije partizani pripisali sebi da su oni, ovaj, da. Ali ja mislim da to zaista, pošto je sve to autentično, to su ukazivanja naše emigracije koje Ružica Borisavljević sakupila, ima dokaze napisane i tako dalje, razne dokaze događaje i zato mislim da je to autentično i mnoge, mnoge, mnoge istorijske činjenice e, nove, baš je tako rekao i govorio o tome Radvan Kalabić sad u, u Priboju kad smo bili, da za mnoge neke istorijske činjenice nije znao da je saznao zapravo iz ove knjige, iz tih je ove. Da. Tako da ona može, ova knjiga zaista može da osvetli taj pogled na taj naš 20. vek, taj družavski rat i uh, nadam se da će da će imati koga da osvetli. Meni je sjajno. Na kraju ćemo reći gde, gde bi mogli ovi gledalci da je pronađu. Ali ono što sam htela da kažem, još svi znamo za taj srpski kulturni klub koji je delovao u Beogradu. Ali je. Ne znamo da je Ružica bila najmlađi, najmlađi član. član. Pa je postao u Italiji nešto slično. U stvari kulturni klub Sveti Sava. Tako, tako je, tako Oslovali je. Tako pa je i tamo delovala. Dakle, nije prestala ni u emigraciji da širi ne, srpsku ne, ne, geju. Ne, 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 one su, samo da kažemo, iz Bosanske Golgote izašle prerušene u vagonu, je li tako? tako? Tako, su je, do tako Beča. je, s tim što su se uz put srele i tada, tamo su izašli u Beču, su se srele sa Vladikom, srele Nikolajem, sa vladikom Nikolajem. Nikolajem Velimirovićem i sa Gavrilom Dožićem. Ovaj, e, I to je bio zaista, a, inače, porodica Borisavljević njih je jako dobro znala, jer cela porodica Boris bila je bila i veliki e, darodavac mm e, tog kraja, crkava, kosturnica, šta su sve izgradili i dolazili su i kućni prijatelji, uvek bi svratili i kod njih. Ovaj, I tako da kasnije, kada je 46. godine, naš patrijar Gavrilo Dožić, sa kojim je inače Ružica učestvovala i u demonstracijama 20. I 7. marta u Beogradu, da, kada je došao u posetu i na konferenciji za štampu, to da ispričam, pošto je bilo zanimljivo, Gavrilo ovaj, Dožić, patrijarh, je uzeo ružicu za prevodioca i na konferenciji za štampe jedan italijanski novinar postavlja pitanje da li će patrijarh Dožić, da li je spreman da poseti i papu, Uh, pija 12. tada aktuelno. Ovaj, e, Ružica je prevodila i onda on, bi on odmah se ogradio kao mo, mo, mo morat ću, ali ipak ću morati da pitam redakciju, da li je bila kurijere de la sere nešto, da li je saglasna ovaj, da, a, da objavimo taj intervju sa Gabrielom Dože, onda je Ružica skočila i reagovala, znate šta, vi na taj način niste dostojni da budete nosač srpskom patrijarhu, a kamoli da radite intervju i priču sa njim i tako. I to je ta tip, tipica srpkinja koja tako govori. <laughs> jeste, jeste. Gavrilo Dožić naravno nije posjetio papu, jer je izvanično i rekao na konferenciji da posle takvog učešća Vatikana i katoličkih sveštenika u genocidu u Jasenovcu nad, nad Srbima i posle svih tih zločina koje su učinili da apsolutno kakav bi on to bio srpski patrijarh kada bi ovaj došao na poklonjenje papi, tako da se nikad nije ni otišao. To je i sjajno i nadamo se da će i ovi današnji odolevati takvim stvarima. Pa, Ružica. ako bude, znate šta, ako, ako ovo što pišemo je o toj nekoj našoj istini, ako bude ovaj inspiracija našim mladim, ali evo sad ću da ga pomenem, pošto je pre neki dan preminuo našeg čuvenog, profesora doktora Dragoljuba Petrovića, srbistu, lingvistu, profesora Novosavskog, gromadu u odbrani čirilice iz srpskog jezika, koga sam imala tu čast i privilegu da lično poznam i on mi je radio neke kritičke prilaze vezano za knjige o Ružici i Olgi. Znate kako on za njih rekao i za Olgu i za Ružicu Borisavljević, da su to čudasne žene, koje su utemeljile srpski narod svojim genijem. Bile su nosila srpskog genija. Nažalost, živele su u tragično vreme koje im nije dozvolilo da same rode genije. Ali, nadamo se da će imati priliku da svojim genijem posluže srpskom narodu a profesor pokojni sad Petrović je dodao ako budu imali kome. Ako budu imali kome, kome? Da, to je ključno. Ana. Ja moram da pokažem ovu fotografiju. Ružice Borisavljević, ona, ona se uh, u Italiji bavila, ima na Maneken. karijeru. Da, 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 da. Ona to u stvari htela, ona je i to prihvatila da bi pomogla yes, srpskom narodu. Jeste, zbog finansija i zbog ovog. Bila je vodeća manekenka, bila je proglašena za najlepšu ženu ovaj, Italije. ovaj, otvore sva dva vrata svetskih dvorova, ka, kabineta su je bila otvorena o, jer je stvarno zračila nekom svo, i, svo, i svojim umom i svojom lepotom i unutrašnjom i spoljnom, fizičkom. I ovaj, imala je mogućnosti, imala je mogućnosti, znate, prilikom a, jedne revije u Parizu kada je zapazio pokodni šah Reza Pahlavi to i koji je tada bio sa ovom moženjem sa Sorajom i to i ona je poželela da takvu istu reviju Soraje, njegov šahova žena, da organizuju Teheranu. I tako da je šak to organizovao i to je bilo negde 56. godine Ružica odlazi tamo u, ovaj, u Teheran I ovaj tu padne velika ljubav mlađi brat šaha Rezepa Hlavija Mahmund toliko se zaljubio u ružicu da je bio spreman i da napusti svoju veru i da pređe u pravoslavlje i tako dalje to je zaista bilo onako velika ljubav i njena mogućnost mogla je znači sve da ostavi svu svoju patnju borbu ovaj, za srpski narod i da pređe u taj neki lagodniji svet ili ovaj, ali ona imala sve si znanja. Tako ona je, je. bila je udata za Bila Srbiju, udata, to nikad da. nije nije i to. Ali htjela sam da kažem da je zaista imala veliki finansijske mogućnosti mm -hmm. i sve je dala Na finansiranje i pomoć srpske emigracije borila se da je dok je bilo u Italiji da italijanske vlasti ne vrate brozan režimu mnoge u švajcarskoj je, znači u miru se borila sve moguće dačine učestvovala u mnogim supskim procesima u švajcarskoj koji se odvijali gde se sudilo Srbima za, za masakre na čiptarima i tako dalje i to ona je sve to finansirala radila zapravo Pokazi, pokazala kako se, kako se i bez puške u tom periodu bori za srpstvo. I sad ovo sve zvuči nevjerovatno iz ovog našeg vremena materialističkog, gde sve tako, se gleda zapravo i meri novcem. I meni je sjajno ovo što ste zapisali, evo ja ću pročitati, ako ne spoznamo i priznamo heroje naše prošlosti, mi zaboravljamo na ljudsko dostojanstvo. Izgleda smo <laughs> pa, zaboravim. ovo naše doba opterećeno je grehom i zaista mislim da zaboravljamo na ljudsko dostojanstvo i na ono što čini matricu, rekla bih, srpsku kulturnu i e, identitetsku matricu, a to, ipak, to su ipak to neke vrednosti i dostojanstva i časti i poštenja istrčanosti Sve i viteštva. Je, da, i, I tako je da jeste. I znate, ako ova knjiga ovaj, pomogne da nekako padnu maske neke koje smo imali do sad vezano i za taj i naše iluzije vezano i za taj 20. srpski vek i mislim prestoji nam onda, iako se vratimo toj našoj i pravoj istoriji, a moramo se vratiti pravoj istoriji zato što i sve danas, celokupna današnja patnja našeg naroda i sve ovo što se događa nije ništa drugo nego refleksija tog nepriznavanja naše prave istorije i ovaj, ako dođemo na to i kako su moje junakinje govorile, Napravili smo jedan veliki hram i u Beogradu i Svetom Savi i, i onome što je naše pravoslavlje i tako dalje, nama predstoji, pošto mi nemamo ni atomsku bombu, ni hidrogensku bombu, ni to, niti ne je to potrebno, ali mi imamo ogromno leksičko blago nasleđe i dovoljno nam je da podignemo jedan veliki hram, naučni institut jedan, da ćemo zaposliti mlade naraštaje, arheologa, istoričara, lingvističara i tako dalje, koji će raditi zapravo na onome što jeste. Ovaj. Moramo stati na put tog jednog korektnog pogleda na našu istoriju i da nekako napravimo iskorak i izađemo iz te, jer i naša nauka i istorija još uvek nije mrdnula iz germanske busije. Nažalost. A ja Nažal... moram za kraj sada da pitam da. gde su žene kao što je Ružica Borisaljević, jedna Milunka Savić, Nadežda Petrović, pa i ona majka sa slike Žorža Skrigina, Tako Milica je. Tepić. Tako je. Te mnoge su zaboravljene, mnoge su zaboravljene, ali ih ima ima ih u našoj prošlosti i mi moramo Uh, mi ih moramo otkrivati, spoznavati prosto, a ima ih zato što ja mislim, uh, a to se osjeća, ja srećem tebe, mlade ljude i mlade viteze, vidim, mislim, nema ih naravno na medijima i tako dalje. I ne nose oklope. Ne, ne nose oklope i tako dalje, ali to. ih zaista ima, jer ja mislim da mi u naš DNK, u našem DNK koji je ispisan na Čirilici, ja zaista mislim da će nas sačuvati taj, kako je govorio pokojni Đorđe Janković, arheolog, da će nas taj naš instikt sačuvati od svih tih obmana i prevara, sve ono što nas je i čuvala kroz istoriju i da ćemo zaista, ovaj, da ćemo zaista uspeti da stanemo na taj put, da se sklonimo sa tog bespuća, jer prosto mislim da taj kosovski zavet, ja bih dodala i Ravnogorski zavet, nije samo naš zavet, nego mislim da je i usud srpskog naroda. Ako skrenemo sa tog puta, ako se tome ne vratimo, prosto mislim da ćemo nestati. A da Božja nas ruka nas je nepogrešivo vodila uvek tamo gde treba, bez obzira na sva stradina. Tako je. Tako, tako da, tako da i ima ih. Ima i ih. Treba i samo ovaj da sa... Kad saznamo za njim, evo, mislim da je to i dug, tako, tim ličnostima i heroinama kakve su one bile i mnoge druge i ovaj, ako budu zaista pale maske, ako misija te knjige bude da se dođe do neke istine i to biće zaista radostna, mislim, da dođe do... do... Ja, ja vam svi srcem želim to i negde intuitivno ovako osjećam. Kažu da smo mi Valjevke intuitivne žene. Ma vi ste Valjevke, pa vi ste prave viteškinje tamo. Valjevo, bre, zaista Valjevo, to je jedan, kako bih rekla, epicenter rodoljublja srpskog, čisto strpskog, istorijskog, čisto srpskog, da, pomenuli da. Pomenuli smo i vojvod u živo i na Mišiće, pomenuli kako smo i Javiće. Kako da ne, jaleći, kako, ne. Ljubu, kako da ne, ima ih mnogi, da, ili kako je, da, kako je rekao Ružica, Ružica čija devize inače bila, sad pričamo o tim srpkinjama, viteškinjama, a, njena životna deviza bila nije tačno da se ne sme i da se ne može, to je uvek samo najlakši izgovor, može tako se. Je. I Tako hoće je. se. I ako vi to nosite u sebi, ovaj zaista, a mislim da valjke to nose. Valjke, da. Ne možemo no. se spasiti toga i ne, ne. treba. <laughs> I ne treba i ne treba. Ja ću za kraj samo ovaj jedan sjajan citat da pročitam, a to je ono što je Ružica Borisavljević poručila Srbima. Nas, zapadni modeli, neće usrećiti već dokrećiti. Treba biti vidra i svojski se maksimalno angažovati da bi Srbi opstali. Od satanskog svetskog poredka se ne odustaje. Satanisti stvaraju bezbroj drugih nacija. Prvo se stvara jezik, pa onda nacija. I to je ono što ste i vi rekli. Tako Hvala je. vam što ste bili moj gost. Hvala vama. Ja Samo da kažemo gde gledalci mogu... U svim mogu... većim knjižarama. U svim većim knjižarama ovaj dobro se može da se nabavi. Moja topla preporuka i mislim da je važna svima nama Srbima. Hvala još jednom. Hvala vama. Prijetno večer.